Ćao svima. Evo je 9. epizoda 400 stepeni, ako me račun ne vara. I poslednja u ovoj, pa reću, polu sezoni. Idemo na pauzu od nešto malo jače od mesec dana posle. I bila jedna emisija koja se slično zvala, a ukinuta je 2016. Poslednja gošća u toj prvoj jedinoj sezoni trebalo je da bude moja večerašnja gošća, ali evo sada smo to nekako opet ispravili i sa mnom je Gordana Goca Suša. Dobrodošla u 400 stepeni. Još bolje te našla. Znači, ozbiljne stvari se dešavaju danas, ovih dana slavimo 7 godina. Ne, prvo slavimo dolazak 10 ruskih oklopnih transportera. To je, ja ne znam šta ću bez toga. Evo, meni se čelo uznojilo od uzbuđenja. Od scena iz Niša gde ti transporteri defiluju. I ono što je isto jako bitno, ovih dana slavimo 7 godina od Srpske napredne stranke, od kako je Srpska napredna stranka zajašila nam na grbaču. Čestitam. Čestitam i tebi, meni do duše. Ne jaši na grbač jer se uporno izmišćem. Ne, ja imam osjećaj ovako sam se sad skupio. Ne, baš ne dam. Tako da prosto počela sam to više onako humoristički da gledam. I prva stvar i asocijacija koja mi pada kad se govori o 7 godina jeste kako je vladavina ove partije i koalicije počela masnim lažima. Evo, ajde, navešću samo 5 najbizarnijih. Znači, kad je osvojio vlast, 14. je li tako, prvu stvar koju je Vučić masno slagao, rekao je da je njegova partija osvojila najviše glasova u istoriji više stranačja u Srbiji. A osvojio jeste 1.700.000, ali je Sloba 90. osvojio 2.300.000. A DOS je 2000. osvojio 2.400.000. Znači, prva masna laž. Druga, kad se ono presvlačio iz radikalske u naprednjačku uniformu, govorio da on nikad nije pominjao granice Karlobag, Karlovac, Ogulin, Virovitica. I onda smo mu lepo, ovi neprijateljski mediji, pronašli snimak ne tako davno, da on kaže, pa ne, mi nikad nismo hteli tuđe. Mi smo samo hteli tamo gde su Srbi. A to je Karlobag, Karlovac, Ogulin. Zaboravio je da pomene Viroviticu. Eto, pa on se uhvatio za to. Nije nikad četvrti grad pomenuo, što znači da nikad te... Nije sve rekao. Nije sve rekao, da. Drugo, treća masna laž. Da je prvi doveo Putina u Srbiju. Prvi je Putina doveo u Srbiju Boris Tadić sa vladom Mirka Cvetkovića 2011. A pre Borisa Tadića, tadašnji predsednik SRJ Vojislav Koštunica 2001. Znači, to su tako lako proveljive laže i čovjek se pita zašto on ima tu patološku želju da laže. Ima još jedan. Sadašnja vlast, pošto on govori stalno o liderima, da je Srbija lider u regionu. Znači, privredni rast Srbije od 2012. do 2018. rastao po stopi od 2,1%. Rast svih centralno-istočnih evropskih zemalja bio je 3,1%. Znači, čemu laganje? I sad, za mene tu dolazi ona krucijalna stvar, pošto smo, doduše, prvi put u istoriji završili na toj čuvenoj
listi za pranje novca. Sad smo nedavno skinuli, vidjet ćemo ko skinuti sa te liste. Ja sam se iskreno zabrinuo. Pošto ja ne znam kako su skinuli, a ništa se nije promenilo. A ništa se nije promenilo, ali promenilo se i za meni taj ključni podatak koji je rekao predsjednik Fiskalnog saveta, da o 1,5 milijardu evra koje godišnje završi u dubokoj državi među korumpiranim vlastodržcima. Znači, tu je ono i nepotizam i kronizam, znači i porodica uža i dobri prijatelji i poslušni podanici, i da kada bi te pare se vratile u normalne tokove, rast privredne Srbije bi mogao da iznosi 5%. Znači, evo, tu su samo onako, da kažem, u krokiju najbezveznije laže, a ima ih koliko hoćete. O dečku pričam samo deci, kaže Svetlana Ceca Ražnjatović. Ti lepo meni sa tim lažima, a ja tebi sa Informerom. Nije rekla da priča samo deci i Informeru. Informer, jer to je njeno dete isto Informer. Informer od prošlog utorka, 23. jula, intervju, ne znam ni da li je intervju, to je sa Cecom na naslovnoj strani, kaže, stalno me zove Veljko da ga gledam u ringu, a ja mu ponavljam da mi ne pada na pamet, jer to je za mene ogroman stres. Sve se promenilo kad me pozvao 31. maja na meč sa Hrvatom Petrom Mrvuljom i kazao, nemam oca da me podrži, želim da neko moj bude tu. Voleo bi da ti i Anastasija prisustujete meču. Kako ti nije žao da ne dođeš? Odgovorila sam mu, Veljko, žalim i sebe, umreću dok te gledam. Ponovio je da bi mu to mnogo značilo, pa sam presekla i otišla, nisam kukavica. Iako, a da, u stvari, njena pesma govori nekom drugom da je kukavica. E, znači, ovde ništa nisam izvukao ni sa naslovne strane. E, ovde imamo, neću te stvarno maltretirati da komentarišeš intervju sa Cecom, to sam samo bio fazon malo te preseče. Mislim, ja to u životu nisam pročitala, takve stvari, ali dobro. Evo, pa i za sve postoji prvi put, malo kasnije te čeka i Luna Đogani. Dobro, pošto su, izvini, biznis i politika postali sastavni deo jednog reality programa, zašto da ne? Možda i ona se kandiduje jednom za, možda, gradonačelnicu. Otkud znaš? Pa, s obzirom na to kako nam ide s gradonačelnicima, ona bi možda bila i osveženje. Pa, jesi vidio gradonačelnika kako je usvajao plan? Na stolu nije imao ništa. Jesi video sliku iz Skupštine gradonačelnika? Nisam, gradonačelnika Radojičića ili Vesića. Onog Čičićićića, da. Da, da. Ne, za meni je, ja nekako Vesića usvojam kao gradonačelnika. Da, pa Vesić, da, pa on je surogat gradonačelnika, a gradonačelnik je surogat Vučića. Pa da. I nema ništa. Nema ništa, a jednako BB, jednako C, a jednako C, tako da... Zapamtio je, bre sve, to je hirurg čovjek. Nema ništa, nije bilo nijednog papira, on je lepo sedao i slušao. E, ali evo, ide ozbiljna priča. Ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko doneo poruku od Putina. Čuvat ćemo srpske granice. Dakle, imamo novog ruskog ambasadora, ponoviću, Aleksandar Bocan Harčenko, nekadašnji, evo ko je Bocan Harčenko, kaže nam Informer sledeće. Završio Moskovski institut za međunarodne odnose. Odličan poznavalac prilika na Balkanu. Od 1997. do 2002. savjetnik u ambasadi Rusije u Zagrebu. Od 2009. do 2014. ambasador Rusije u BiH, nosilac nekog ordena, šef delegacije Rusije na Dejtonskim mirovnim pregovorima, član u mirovnoj konferenciji o BiH u Parizu, predstavnik Rusije u kontakt grupi o Kosovu, za ambasadora u Srbiji imenovan 10. juna 2019. Dakle, evo tačno šta on kaže. Predsjedniče, čast mi je što mogu da vam uručim akreditiv. Želim da radim na daljem unapređenju saradnje Rusije, koja je već sada na izvanrednom nivou. A prepričano, čuvat će nam Rusi granice. Kako se tebi čini Bocan Harčenko? Pa, znaš šta? Kaka je to poruka za nas? Pa, fantastično je, kao na Kosovu. Sećaš se kako su nam čuvali Rusi granice. Tako da, Ne, mislim da to nije čak ni rekao. Mislim da su oni, da je to istrgnuto iz konteksta, gde on priča o rezoluciji 1244. Četiri koju treba poštovati. Da, da, ali to su ovi preveli u čuvat ćemo srpske granice, pa čak i na naslovnu stranu. A ovakav, kako komentarišeš, dakle, dolazak ovakvog... To je veliki stručnjak za Balkan, zna naše prilike, prema tome lakše će mu biti da se snađe i lakše će mu biti da probija led tamo gde ga ima.
Dobro, kaže, podrška, čekaj da je moj ugao, Dragomir Karić, Pokret snaga Srbije. Uveren sam da će ambasador Boca Harčenko doprineti unapređenju saradnje, ali i rešavanju Kosova. Podrška, Harčenko je potvrdio podršku Rusije Srbiji i da će Moskva ostati na našoj strani, kaže Zoran Milivojević. Ko je Zoran? Da fak je Zoran Milivojević, karijerni diplomat. Pa dobro. Da vidim da imali išta drugo u ovom prokletom Infomeru, nema bukvalno ništa, zažalio sam što sam... Dobro, ali da ti kažem, što se tiče novog ruskog ambasadora, ipak mu treba dati izvesno vreme da vidimo kako će on se ponašati. Meni li deluje kao da lik nije za zezanje? Nije za zezanje, to je očigledno. I kao što prema vladi, novoj ili prema novoj vlasti, postoji taj neki bon ton da 100 dana bude neki moratorijum, da se ništa ne govori ružno, te tako dajemo mu šansu da se pokaže. Da vidimo malo. Ne znam i šta bih mogao da poželim od ruskog ambasadora. Šta bi mogao čovjek da poželi od ruskog ambasadora u ovoj zemlji? Da se lijepo oni Trump dogovore i da nas ostave na miru. Srpski telegraf. Popuno ludilo. Nuši, gde si? E, dođi. Dođi, Nuši. Ovo je jako bitno. Naslovna strana najodvratnijih novina u zemlji, mogu da tako kažem, jer ovo je ipak gore od svega ostalog, iz mog iskustva. Naš izvor je pratio brata Siniše Malog, novinarka Krika, priznala, dakle, gnusna laž vezano za ovu sliku za koju je već koliko istog dana mu prespisao poternicu s ovim likom. Dakle, reč je o... Ako gledalci ne znaju, ovaj da znaju, to je sreda, 24. juli... Krik istražuje otkud Predragu Malom gajba od likova iz Millennium Grupe i odakle on u audiju koji su mu dali likovi iz Millennium Grupe, pa se to ispinovalo na to da li uopšte novinari imaju pravo da idu na lice mesta, da sačekuju nekog ispred stana, pravići se da je neki čovek došao ispred stana i sačekao ženu od valjda Predraga Malog i nešto je propitivo. Što je ispalo na kraju da nema nikakve veze sa Krikom? Ovde je ključni trik što je Krik rekao da to nije njegov novinar i lepo su napisali: mi istražujemo korupciju, ne pratimo bebe, ne istražujemo bebe. Znači, meni je čudno kako ne mogu ovako baš očigledno čitku sliku da na takoj dobro vidljivoj slici ne prepoznaju ko se lažno predstavio, ako se lažno predstavio, taj koji je pratio. Ali naravno da novinari imaju pravo, pogotovo ako im neki iz vlasti ne dolaze u programe, da ih sačekuju i postavljaju pitanja. Drugo, da se ne lažemo, pa braća, ono što je mene šokiralo najviše, tumačenje aktuelne premijerke Ane Brnabić. Ona je optužila Krik da je tabloidni portal. Dakle, ja sam se mnogo puta uverila da ona mnoge stvari ne zna, a o njima priča. Imam utisak da ih prosto nauči, da se kaže, da izdeklamira neke stvari, te tako vidi se da ona ne zna šta znači tabloidni mediji. A ona čuvena 4S važe za tabloidne medije: seks, skandal, smrt, strah. E, šta od toga sadrži istraživački portal? Portal ima, svaka istraživačka grupa novinara po svim kodeksima, evropskim i svim našim zakonima, po našem etičkom kodeksu, imaju pravo da pod lupu stave javne ličnosti i ljude koje obavljaju javne poslove. I isto tako u zakonu u Agenciji za borbu protiv korupcije lepo piše da se vodi račune o povezanim ličnostima, a to je najuža porodica. To su ne samo najuža porodica, mama, tata, deda, baba, stric, strina, deca, nego tu postoji ona vrsta takozvanog kronističkog potkupljivanja i korupcije preko prijatelja i stavljanja najboljih prijatelja na određena mesta. Prvo, kako ta Millennium grupa je dobijala poslove?
Ajde, idemo redom. Teško pitanje. To je teško pitanje. E, ali, ja, ne, ja bi sveo svoju reakciju na Brnabinu reakciju. Brnabičkinu, da. Da, na u stvari to da ako je trač, da je ona nekad bila zajedno sa Predragom Malim, da. Istinito, onda je jasno zašto je žena... Pa, ne, ona je, izvinjavam se, ona je kad je stupila, kad se pojavila, ona priča o njegovim offshore firmama, ako se sećaš, da. Ona je branila vrlo dosledno Sinišu Malog i rekla da je on njen poznanik i kolega. Zet. Koga... Ne, Deber. Ja to ne znam, ja se ne sećam. Da ona je rekla tada da ga izuzetno ceni i njena reč je bila dovoljna, kao i Vučićeva, da sa istragama oko toga stane i Agencija za borbu protiv korupcije. Ali to je problem, već kad govorimo o 7 godina ove vlasti, ova vlast je uspela da uništi sve kontrolne i nezavisne institucije. Jer te kontrolne nezavisne institucije treba da kontrolišu samu vlast. Znači, uništena je Skupština, jel postoji? Ne postoji. Ne. Uništena je Agencija za borbu protiv korupcije. Uništen je REM. Nije nikad formirana u Skupštini komisija koja bi pratila izbore, a trebalo je po zakonu. Znači, uništena 2 od 3 poverenika. Uništen je zaštitnik građana. To, zaštitnik da. Građana. I poverenik za zaštitu podataka. Ali dajemo povereniku 100 dana novom. Dajemo mu 100 dana. Da. Ali on se već u prvih mesec dana izofirao sa ovim jadnicima u hotelu Bristol. Znači, to stvarno, to retko ko možda proguta je podnese. Da imam imalo morala u našoj politici, pa sam bi podneo ostavku. Kaže, Srpski telegraf u stvari ovom pričom potvrđuje sobstvenu sobstvenu vest o akciji Omča, čiji je krajnji cilj slamanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, o čemu je Srpski telegraf juče opširno pisao. Eto, trebalo je Srpski telegraf da uzmemo, ne Informer. Ovako moramo da čitamo o tome šta je Srpski telegraf, kako Srpski telegraf piše šta je Srpski telegraf juče rekao, a jedno i drugo lažu. Kako ti se čini, dakle, akcija Omča, po kojoj će možda neko biti ubijen, a za to biti okrivljen nesrećni Aleksandar Vučić? Ja strahovito se bojim uopšte takvih priča, jer imamo u bliskoj prošlosti vrlo tragične iskustva. Stići ćemo do umrlice, tek je sreda, 24. juli, umrlica stiže u Novostima od subote. Da. Ali evo, kaže, imamo predsednika Vučića odmah o akciji njegovog rušenja. Ne plašim se Omče koju prave, kaže Vučić. Taj koji je pratio ženu i dete brata Siniše Malog, neka ne misli da će se sakriti ukoliko ima prebivalište u nekom drugom mestu bivše SFRJ gostujući u nacionalnom dnevniku TV Pink. Vučić izjavio da je navikao na napade na njegovu porodicu koji traju već 7 godina i da ljudi znaju da se radi o apsolutnim neistinima i da se ne plaši nikakve Omče. On, jadničak, u ovom trenutku ni ne zna da neko kači njegovu umrlicu, da neko preti njegovoj deci. To će se sve ubrzano izrešiti do kraja nedelje. O čemu još Vučić govorio? Haradina će odmah pustiti, dobro. Železara prešišala Fiat, dobro. Rašće plate zdravstvu, policiji, vojnicima. Johnson će, nadam se, ostati isti. Isti prijatelj i kolega novinar. Stići ćemo mi i do nje. Đilas i Boško lažu, policija ih ne prati. Ne znam kako u stvari da komentarišemo Vučićeve reakcije na akciju Omča. Pa meni uopšte čitava ta priča oko napada na porodicu i na decu. Ja zaista osuđujem svako ko take stvari radi. Ali istovremeno, on je svoju porodicu uveo sam u javni prostor. Dakle, Vučić je uveo i majku i oca u veliku emisiju gde su se ispovedali. On je taj koji pominje svoju čerku, sina, vodi ih na glasanje. Već znamo svi da će njegov mali, ovaj najmlađi sinčić, učiti mandarinski, odnosno kineski jezik. Znači, on nas sam informiše time i onda se čudi na različite reakcije. Izvinite, ako neko napada godinama,
danima, iz dana u dan, na primjer Đilasa, pa ima i Đilas porodicu, ima i Đilas ne dvoje, nego više od dvoje dece, i mlađe i starije, pa i oni su pominjani. Pominjani su njihovi studiji, pa niko nije reagovao. A nije to isto, to je taj Kunđilas, a ovo je naš predsjednik. Da, ovo je naš predsjednik. Ne, naš predsjednik po zakonima treba da bude manje osjetljiv na kritiku, jer je javni funkcioner, javna ličnost. Đilas manji jer je sada u opoziciji. A vidim da je kod nas sve obrnuto. Evo, stigli smo do Astro dodatka. I ovdje imamo nešto što, ono što sam ti obećao. A to je Luna i Sloba zajedno u bioskopu. Bivši ljubavnici se sreli u tržnom centru. Znači nisu išli... Fantastično. Možda će ih primiti u ovu novu narodnu miliciju. Pa čekaj. Pa to je fantastično. Komunalci. Pa komunalci. Da Luna Đogani bude komunalna milicajka. Pa zamisli to. Pa to bi bio... Pa izvini. To bi bio napredak i osveženje. Ko je bila državna sekretarka, oprosti ona Hrkalovićka u pravoj policiji? Pa što ne bi mogla i ona. Šta mi vidim, šta se to desilo? Izvini, mislim, ja sam prinuđen u ovoj, malo su me ovi mediji zaradili, vidimo šta se desilo. Blogerka je sa Miljkovićem gledala film Anabel, dok je Radanović bio sa devojkom. Slučajno su se sreli i slučajno ih je paparaco sliko. I slučajno Luna i Marko išli u shopping. Gde se to desilo? Da znam da izbjegavam. Taj shopping mall. Da, ne piše gde su. Gde su bili, u svakom slučaju... Njihovi fanovi znaju. Njihovi fanovi znaju, da, u bioskopu jednog tržnog centra, nije tržni centar hteo da plati reklamu. I Zadruga 2, dakle, se nastavlja i preko leta, dok ne počne Zadruga 3. Ili da će biti potrebe da počinje Zadruga 3 ili će ovaj rešiti svoje probleme na neki drugi način? Pa, mislim, baš ono kao u starom Rimu, mi živimo u jednoj varijanti, kako se to kaže, svakodnevnog pumpanja, neverovatne propagande i ispiranja mozga. I tu uz to idu naravno i ove igre bez granica, mislim političke igre bez granica i svih pravila. Tako da onog trena ako se on osjeti siguran, ako bude sve ok, lako će se on ratosiljati svih tih stvari. Pa evo već vidim da na toj, kako se zove, Pink televiziji najavljuju ozbiljne serije, možda će biti neke promene u urađivačkim konceptima. Kurir od četvrtka, ekskluzivno otkrivamo, Joksimović otvara tri televizije, čekaj, ja moram da vidim, glavne zvezde, Maja i Nataša. Moram da vidim da li će se neka od tih televizija njegovih baviti i informativnim programom. Možda je rešio... Ja sam to čula i nisam mogla da nađem vez deset. Jesu to kablovske televizije ili su ove... Evo, našao sam. Jovana ostaje na prvoj, stižu Maja i Nataša, a oni su to istražili tako što su otišli u APR i slikali i novo registrovano preduzeće za proizvodnju televizijskog programa Minakord kao DOO 17.5. registrovano, a vlasnik Željko Joksimović kaže, radi i na dva filma, a televizije će da budu, bit će konačno objektivni informativni kanal, šalica neće biti, bit će posvećen program i posvećen i zdravlju, deci i treći će biti muzičkog sadržaja. Znači, uzalo sa sistemu, ja rekao, možda ćemo imati neke normalne vesti. Dobro, ali ne znamo gde je, kabel ili frekvencija, jer vi znate... Možda će dobiti nacionalnu frekvenciju. Pa nije, zato ti je to počelo da ti kažem. Ti znaš da je, prvo je bilo ono da se ustupe frekvencije avale ukinute nekome, pa je naglo to suspendovano, to znamo kako, pod pritiskom. Pa je sad opet krenula priča da se osniva još, raspisan je konkurs bio, REM je raspisao, a mi ne znamo što se desilo. Da se, opet su se pojavile neki prostori za još jednu televiziju, a za koju, šta ti misliš? Ako se i desi to, sigurno neće biti neka slobodna, nego će biti pod kontrolom. Sad imamo šest. Da, imamo šest, ali biće, evo Željkova tri, tamo ima kanala. Pa dobro, ali to je kablovska, to se ne računa. Kaže, lične veze Beograda i Londona, britanski premijer Vučićev prijatelj, kaže Kurir. I nije samo Vučićev, nego i evo hvali ga i Trump i suprotstavio se agresiji na SRJ, kaže ovde. 99. je bio u Beogradu. Boris Johnson, dakle, neverovatno sličan lik Donaldu Trumpu. Pa, kao da su ispali iz... Ma nije, po koloritu. Po koloritu. Ali iskreno rečeno, Boris Johnson je mnogo više obrazovan od Donalda Trumpa. Na kraju krajeva dovoljno da mu je uzor Churchill, pa je sve jasno. A Trump je veći biznismen, to je...
više nego jasno. Znači, mislim dobro, da je bio jači, i on i u dva mandata je bio gradonačelnik Londona. Londona, znači on je ozbiljan igrač, tu uopšte ne treba da se šalimo sa njim. Kako, ajde, mene zanima čisto tvoje mišljenje, kako će taj igrač da odigra Brexit? Ma izaći će... Baš vas briga. Ba, 100% izlazi, tu nema šanse. Ne, pa naravno da izlaze bez dogovora, u stvari. Da. Ali onda će postati svesni Englezi šta se dešava sa Irskom, šta i koliko poskupljuje. Na kraju krajeva svi znamo, sad je razotkrivena ta priča Cambridge Analytike koja je izvojevala tu Brexit. To ima dokumentarac, odličan dokumentarac, preporučujem da ga svi gledaju, znači na Netflixu. Znači oni su i Brexita i Trumpa, pa verujem da su dosta pomogli i Vučiću. Vučić kaže, nadam se da će sada, kad je postao glavni na ostrvu, ostati isti i da će razgovarati sa nama malima kad god mi smatramo da je to važno i potrebno, a ja to ne tražim često. Nismo se mi mnogo družili, ali znamo se dugo. Već 8 godina, a upoznao sam ga i kad je bio na poziciji gradonačelnika Londona, pre ulaska u visoku politiku. Očekujem da ćemo u svakom trenutku mi moći da čujemo šta oni misle i da će Boris sigurno želeti da čuje šta ja imam da kažem. Bar je do sad to želeo. Verujem da se nije promenio, kaže Vučić. Mi se nadamo da jeste. Sad, kad je poslovljena političara... Čoveku kad daš vlast, onda vidiš kakav je. Tako da, ali ja mislim, on je svašta prošao i čula sam od kolega koji su sa njim direktno sarađivali dok je bio dopisnik iz Brisela, da je vrlo kolegijalan i baš i to da je obrazovan, da je temeljan. Tako da, verujem da je svakako na sceni ozbiljan igrač. Ko je zadužen sad za ovaj region, da se tako izrazim? Imamo sad tri različita... Uprljali mi se prsti, nismo prešli ni pola nedelje. Imamo Britance, imamo Amerikance, imamo Europsku uniju. Pa ja mislim da ni Britance, ni Amerikance mi više uopšte ne zanimamo, a Europsku uniju zanimamo koliko je nužno. Eto. Optužio Vučića... Svi čekaju nešto. Da, ali neće da se... Pa čekaj, dok se ne završe neke stvari. Lider pokreta slobodnih građana iz Dubrovnika pljuje sopstvenu državu. U stvari je rekao, optužio Vučića za ubistvo Olivera Ivanovića i to pred Hrvatima. Kaže, Sergej je rekao, to je odradio Vučićev klan srpske mafije sa severa Kosova. To malo ljudi zna, verovatno u Hrvatskoj, ali Srbi sa severa Kosova nemaju problem s Albancima, nego sa srpskom mafijom, kazao je Trifunović u intervju za Dubrovački dnevnik, uprkos torturi koju Priština svakodnevno sprovodi nad srpskim narodom i tako dalje i tako dalje. Dakle, dobre pola stranice posvećene... Ali šta to znači? Šta? Sergej priča i u Hrvatskoj ono što priča u Srbiji. U čemu je problem? Kad Sergej govori ono što misli u Srbiji i u Hrvatskoj, to je problem, a nije problem, na primjer, da Vučić ogovara celu opoziciju pred Makronom. I to u javnosti, kad prenosi 1 milion ljudi i gleda taj prenos. Pa to je skandal. To je veći skandal nego ovo što je Sergej uradio. Jer ono je predsjednik države, a on, izvini, predsjednik partije koja je tek u pokušaju da ide na izbore. Potpis na Sergejevoj slici, koristi smrt za političku promociju. Tači i Haradinaj trljaju ruke zbog Sergejevih izjava na slici Olivera Ivanovića. To je sistem monolitizma. To je sistem, moraju svi da isto misle, da uđu u isti kalup, onako kako gazda, odnosno na vrhu piramide, onaj kaže. Ja, pa je sad ova dva antrefile. Prvo ovo, Trifunović je optužio kolege iz opozicije za propast protesta, iza kojih stoje lideri SZS, Đilas, Jeremić i Obradović. Citat. Bio sam tu da pomognem i pomogao sam, napravio sam sve što sam mogao, ali dalje ne znam. Jako loše vođeno, mislim da je rasulo ljude po ulicama bez veze, istrošilo njihovu snagu, neusmereno vodilo njihovu energiju i ništa se posebno nije napravilo, iako jeste malo uzdrmalo situaciju. Kako komentarišeš ovu Sergejevu, ovaj citat Sergeja? Pa dobro, mislim, ja mislim da mu je to na neki način rekao i Bane Trifunović nedelju pre. Pa ništa to nije... epohalno rečeno, mada bi ja savjetovala svima iz tog opozicionog bloka da se međusobno raskantaju, a ne da idu preko medija, jer to nanosi štetu. Nije tačno da nije urađeno. Evo, ovo su papiri koji su na osnovu
dogovora sa narodom, kako bi se reklo, napravila grupa eksperata šta bi trebalo da se uradi da u Srbiji se promeni klima barem do narednih izbora. A mnogo stvari može da se uradi za 6 meseci, da se koliko toliko poboljša situacija. Mi, evo, u ovoj nedelji video si, Maja Gojković kaže, mi smo otvoreni, vratite se u parlament, ali to je priča za malu decu. Znači, ja ne verujem. Znači, postoje papiri, vrlo relevantna grupa ljudi, Snežana Milivojević, Jovanka Matić, znači, stručnjaci su pisali... Šta kažu? Pa evo, znači, evo, sad da uzmem ovo najordinarnije. Predsjednik Republike isključivo, treba da bude isključen iz učešća u izbornoj kampanji na strani bilo koje izborne liste. Ali to je evropsko i svetsko pravilo. Evo, Ministarstvo kulture, ostavke zbog odgovornosti za pad slobode medija. REM, smena članova saveta zbog neispunjenja zakonskih obaveza. A onda vi posle imate i predloge šta treba menjati u zakonima i dopunjavati da bi neka pravila bila što jasnija. RTS i RTV, jednak pristup, šta je tu teško? Različitim stanovištima o ključnim društvenim problemima. Nadzorna i kontrolna tela, aktivnija primjena postojećih propisa i efikasnije njihovo korišćenje, jer mi imamo propise koje gomilu stvari regulišu, ali se ne primenjuju. I naravno, aktiviranje RIK-a. E sad, ova priča je li o tim što Vučić kaže, pa evo nek dođe misija OEBS-a, neka vidi, nek prođe po našim spiskovima biračkim, pa to je najmanji problem. To je 0,01% problema. A sve drugo je problem, neka pozovu misiju da dođe šestomesečno da prati kakva je klima, da li su svi mediji otvoreni za sve pluralističke opcije, da li su sve političke partije postale vidljivije, a onda idu i spiskovi kontrola ponašanja u predizbornoj kampanji, a pre svega tu je velika uloga RTS-a, odnosno javnih servisa, da tu vidljivost svima daju, jer najpogrešnija je teza, i to je čista laž, koju propagira direktno predsjednik države, da se u privatnim medijima može raditi šta hoće. To nije tačno. Zakon o elektronskim medijama, zakon o informisanju, se odnosi na sve medije. Znači, bez obzira, pogotovo na televizije koje koriste javne resurse. Ali meni se čini da on ništa od toga neće prihvatiti. Pa, naravno da ne... Oni leše po opoziciji, po svakom, pa ne čak ni po opoziciji, nego i po kritičarima, bilo kojim njihovim. Leše ih na sve strane, kroz sve moguće tabloide i kroz sve moguće televizije i meni se čini da od toga ništa neće da... Pa znam, ali vic u tome da je deo straha nestao, da ljudi govore zašto su zabrinuti. Na kraju krajeva, tolike hiljade ljudi koji godišnje napuštaju Srbiju najbolje govore o našoj nesrećnoj zemlji u kojoj više ne mogu da nađu svoju sreću i ne mogu da nađu svoj mir i da u njoj žive. Znači, ima na hiljadu načina nešto može da se uradi ako se hoće. Ali istovremeno i opozicija mora bolje da se organizuje i neka rade kao da će izbori biti sutra, vanredni, a neka opominju od vrata do vrata da će možda biti i bojkot. Ali to nek saopšte u poslednjem trenutku. Evo, možda će se opozicija pojačati SPS-om. Kaže, Dačićevi poslanici su neradnici, samo sede po kafićima, kaže Martinović. Nuša ćemo da uplašimo gledalce. Dođi ovamo da im uveličamo Martinovića, nešto mi se čini da im to treba u ovom trenutku. Čekaj, ajde, daj ga vam. To je bio Martinović, a kaže Mrkonjić, Martinović je frustriran, ovaj napad na SPS je uvreda i on je dužan da se izvini. Da li ti se čini u stvari da, ja ne znam, ja zatvorih ovo, to je znak da mora da se udalji odavde, da li ti se čini da u stvari ćemo morati da računamo
opet na neki faktor iznutra, s njihove strane, na možda taj neki... Iznenađenje, mislim. SPS ili nekog baš iz SNS-a. To sam pitao i Teofila prošli put. I mene onako baš zanima, jer meni se čini nešto da, ovako iskreno, u sred leta, 400 stepeni, niko ni ne gleda u ovoj emisiju, mogu da ti kažem da meni se čini da ovako mi sami, opozicija i javne ličnosti, ne možemo da njih samostalno oborimo. Pa naravno ne možemo. Morat će neko nam pomogne iznutra. Iznutra. Pa sad ja ne znam... Šta kaže u planu Omča? Ja nisam proučavao plan Omča, ne znam. Da, da. Podeljena su mišljenja oko Đukinog istupa, koji je zamrznuo sve svoje funkcije, dok se partija ne ratosilja mangupa iz svojih redova, a možda će on biti na spisku za odstrel. To se nikad sa Vučićem ne zna. Jer on, ako ste primetili, znači on je sve svoje, uprkos raznim dokazima, od Siniše Malog preko Gašića, pa to što je Malo Babića kritikovao Babića, sve je on svoje zadržao. Tako da, ali sam sasvim sigurna da dobar deo njegovih članova počinje da se stidi takve politike i postaje im neugodno i to u jednom trenutku može da se očituje i javno na ulici. Bljuc od petka, Ognjena Marija, tako ti se zamomilo. Da. Super. Mislim da je ovako, i to je i najkvalitetniji deo te novine, mogu ti reći, pošto u njoj nema skoro apsolutno ništa, ali ja sam evo uspio da izvučem nešto što može da nam bude povod. Da li da pričamo o Patrijarhu i Vučiću ili da pričamo o Đilasu, potpisali smo bojkot i Miloš Jovanović, DSS, bojkot i šta posle? Da. Šta ti misliš o tome? Ja ne znam koliko treba o tome toliko javno raspravljati ovako u ovom trenutku, u bojkotu. Pa ne, više nego jasno da su mišljenja oko bojkota podeljena. Na kraju krajeva imamo loše iskustva. Šta to znači ako ne izađe, recimo izađe na izbore 41%? Hoće li biti validni izbor? Pa bić. Bić. Pa zato kažem. U zakonu će biti sa 20%. I sa 20%. Pa to hoću da kažem. Znači, ako se taj period bojkotovanja ne iskoristi da se denuncira i pokaže gde se sve laže i krade, počeva od onih čuvenih džakova, sećate se ono, kad je Toma bio na stiroporu, a pre toga ono, bacane su vreće, optuživan na bivša vlast kako krade, i nikad se to nije istražilo. Znači, kad bi svi radili svoj posao, izbori bi mogli regularno da se održe, ali ja mogu da razumem, kad vi nemate prostor u kome ćete da iznesete svoj stav, kada vam pred očima, recimo Skupština grada Beograda, usvoji novi plan po kome će, ja ih sad zovem drvoseče, seći i Adu Ciganliju. Znači, jedino ono mesto civilizovano, zelena oaza, i niko im ništa ne može, oni se igraju narodnim besom. Znači, ja mislim da je ovom narodu još uvek dobro, a kad pobesni, onda može da bude i loš ishod. Možda je još uvek tako, zato što je Bog na njegovoj strani, evo tu mu je Patrijarh, našli su se, kaže, Patrijarh je Vučić u Kosovu i Metohiji, hramu Haradinaju, ničim izazvani su se našli, tako se desilo, i malo je to delovalo, on njemu reč, ovaj njemu reč. Dobro, ali videli smo kako je... Dobro se slažu njih dvojica. Oni se super slažu i to je sad uvedena nova praksa. Dakle, svi ovi, kako se kaže, velikodostojnici crkve su dobro sarađivali sa vlastima i vazda. Ali je Vučić to digao na viši nivo, sad je uveo i konsultacije, a pošto je bogoslovija sastavni deo Beogradskog univerziteta, e sad deli direktive i njima, pa su eto tako Maksima episkopa smenili jer ga je kritikovao. Ono što nema u ovim novinama, a to je da je, ja mislim, Kurir izbacio kao, da je izašla u stvari teza da je i Patrijarh Pavle bio za podelu Kosova i Metohije, pa su
Pa su se onda podsjetili, naravno na internetu se možemo podsjetiti toga da je patrijarh Pavle zbog svog stava o Kosovu i Metohiji, koji je bio vrlo oštar, dakle, sličan, baš je ovaj Teodosije to stavio, bio prozvan izdajnikom 99. Dakle, patrijarh Pavle je bio sve samo ne za podelu i zato... Neki kažu je došlo do ovog susreta ove dvojice frikova na kanabetu, čisto malo da se skrene pažnja na to koji je patrijar sa kojim koliko dobar. Da, da, ali patrijar Pavle je bio već izdajnik i onda kada je predvodio proteste 96. 7. kada je stao na čelo kolone. I 2000, mislim, tako da ipak to je ista ta vlast koja nas je zavila u crno 90-ih, a sada pokušava da nas zavija u crno lažima i u prvoj dekadi ove, drugoj već dekadi, trećeg milenija. Da. Užas. E, dođi Nuši da uveličamo jednu umrlicu imam ovde za tebe. Novosti od subote, Vučelin megafon. Nasilnica iz Šapca pretila Vučićevoj deci, uhapšena ekspeditivno i dole umrlica. Ajde, malo je približi, evo to. Umro je naš Vučić. Ista umrlica koja je isto u julu, ali dve godine kasnije, ponovo postala... Evo, znači, pre dve godine. Da, bila je umrlica aktualna, tad je Vučić rekao, ha, ha, dobrog sam zdravlja, a sada, boga mi, Vučić nije ništa rekao, jer je policija reagovala ekspresno i lika koji je tajanstvenog 67-godišnjaka koji je okačio umrlicu na tajanstvenom mestu negde na internetu je uhapsila i to je to. I samo sa inicijalima, dok ovu... Da, uče reče ženu... Ženu sa punim imenom i prezimenom. Aleksandra Janković Aranitović. Čime ja apsolutno ne opravdavam takav rečnik, da se razumemo, ali vidiš kako je selektivno čitava ta priča. A osim toga ja bih podsjetila za novosti. Novosti su se inače proslavile. Sećate se ono sa slikom Predića koju su objavili kao stradanje, kao aktualna... teme i stradanje našeg naroda na Kosovu. Pa onda kad su bili oni mitinzi Volim i ja vas i opozicija i Milošević, onda su duplirali broj mitingaša na Slobinoj strani, duplirali i falsifikovali broj. Prema tome, to je isto čuveni. To je baš bilo pred pad Slobodana Miloševića, tako da su to možda dobri znaci. To su dobri znaci, hoću da kažem. Zapravo. Ali da vidimo šta se desilo sa ovim pretnjama Kulačinu i meni, ništa. Znači, tužilaštvo, policija, niko nisu nas čak ni pozvali. Pa čekaj, molim te. A vidi, ove su pohapsili i čak i ovog fantomskog koji ni ne postoji, RM. A pazi, hapse se twitteraši. Pa čekaj, a ne hapsi se Šešelj, koji govor mržnje i prostakluk promoviše u Skupštini. Znači, ili naprednjački poslanici svojim koleginicama, svoje koleginice iz opozicionih partija nazivaju ustaškim kurmama. To može, jeli? Šešelj može da proziva na robiju i na silovanje jedne koleginice novinarke i to je nikom ništa. On je kao zaštićen imunitetom i predsedavajući mu se zahvali sa hvala. Jeli? Hvala. Bez upozorenja. Šešelj je bio i na jutarnjem programu Happy-a da brani Vučićevu decu. Pa eto da. Od silovateljke iz Šapca. Znači, hoću da kažem, tu atmosferu mržnje, podela, prostakluka, banalizacije kreira sama vlast. I kreira od svih institucija, pre svega od Skupštine. Prema tome, to se sada prelilo, to je postao sistem života. Mi smo svi zombizirani. I što si ti očekivao? Pa ti si nevažan. Pa zašto bi sad oko tebe se oni bakali? Ne znam, moji reporteri bez granica prozivali Anu Brnabić. Ja sam očekivao da će policija reagovati isto u roku od 48 sati. Ništa. Ovi su reagovali u roku od 48 sati kad su shvatili da su uhapsili ženu. Onda su izmislili
Umrlicu 100%, pazi, ta ne postoji uopšte. Ako su pre dve godine je se već pojavila ista, identična umrlica na internetu, o čemu mi onda pričamo? Dobro, sad, reciklaža prošlosti, pa i sve se menja, pa možda je to deo toga. Ćao. Dačić za novosti najavljuje nastavak diplomatske ofanzive Beograda, diplomatske ofanziva Beograda, znači tamo lektorke i lektori karikaliraju leti, Beograda oko Kosova i Metohije. Priznavanje Kosova CEPA 14 država. Somalija preispituje ovde antrafile. Dakle, Dačić radi na cepanju, a ovde predsednik Srbije o nastavku briselskog dijaloga pregovarat ćemo čim ukinu takse. O čemu on to ima prostora još da pregovara? Kad se, evo, sutra ukinu se takse, i o čemu bi on pregovarao? E pa ne znam, to je velika enigma. Znači, izvinjavam se, ali postoji briselski... Prvo ima rezolucija, pa briselski sporazum. Pa došlo se do nekih zaključaka i nekih ostvarivanja. Jeste da je trenutno lopta zaista u, kako se to kaže, fudbalskim žargonom, na terenu Albanaca sa Kosova, ali činjenica je da i posle svakog rata dođe dijalog. Znači, bolje je izbeći svaki rat i uraditi šta god se može, mada ovim što radi Haradinaj, ovim taksama, on uporno daje na znanje kako evo tih 14 povlačenja priznanja su potpuno jedan zamagljivanje stvari i on ovim dokazuje da je on vlasnik svoje države. Dobro, meni nema neke preterane razlike između Vučića i Haradinaja s obzirom da su oni u koaliciji na Kosovu. Evo, ide teoretisanje oko toga da će Ramoša Haradinija možda da zameni Bežet Pacoli, prvi potpredsednik vlade, do izbora koji će tamo biti poznat kao radnom septembru. Kako će da ga zameni kad je već ovaj počeo da presedava? Ne da Haradinaj vlast. Tamam posla. Totalno, totalno ludilo. To što radi Priština šteti regionu, kaže Brnabićka tokom razgovora sa evropskim komisarom Johannesom Hanom, koji sada juri spoljnopolitičku funkciju da nasledi Mogherinijevu. Kako ti ocenjuješ, i da idemo onda polako da privodimo i ovu sezonu kraju, kako će se to sa Kosovom razrešiti? I kad? Ja bih voljela da se razreši za mog života. Iskreno rečeno, da ne živimo u ovoj tenziji, jer zamrznuti konflikt uvek može da pukne. A mislim, pa eto, recimo, možda i nekim idejama o toj novoj uniji, koju je svojevremeno i Vučić predlagao, prema tome, nek se možda će Evropa da se opameti, da se skinu granice, ali u ovakvoj konstelaciji Haradine je tačija, vidjet ćemo šta će izbori doneti tamo, i sa Vučićem koji je zavadio se sa svima okolo u regionu, ovim bivšim jugoslovenskim zemljama, ne vidim da će se to brzo rešiti. Daj, molim te, ti makar podrži moju teoriju da će da Trump želi da reši to kosovsko pitanje kao deo sobstvene predizborne kampanje, da ima da ih zavrne za uši Tačija i Vučića i da ih dovede tamo da oni potpišu i da se to lepo završi. Ja bih voljela da se to desi. Meni to deluje kao... To je klasični Trump. Eto, daj Bože. To bi bilo dobro. I alo, mačva zavijena u crno. Dakle, ove nedelje, pazite što radite, ludaci, za volanom, ove nedelje poginulo više od 10 ljudi, ja mislim, na srpskim putevima. Dakle, znate i sami da kada dođe taj julij-avgust, odlepite totalno. Pazite što radite kada sedate za volan. Ali ono što nas ovde zanima, premijerka oduvala Nenada Popovića. I oduvala ga, znači to je maltene ovde aktuelno, na trećoj strani, Popović se nešto kurobecao, da se izrazim, i Brnabićka mu rekla, slušaj, ako ti se ne dopada naš evropski put, ti beži iz vlade, a Vučić nagovestio promene. Šta kaže, on je rekao da za neke ministre neće biti mesta u kabinetu koji će biti formiran nakon predstojećih izbora na proleće 2020. Vučić je mnogo u budućnosti. Dobro, ali sećate se koliko je bila na dnevnom redu ova rekonstrukcija vlade. Neposredno ništa nije bilo. Na kraju krajeva, meni nije logično uopšte da ministar Popović bude u vladi koja je proevropski orijentisana. Oni mogu da rade neke druge važne poslove,
preko raznih asocijacija i udruženja da se zalaže za Rusiju, ali vlada koja je kao proevropski orijentisana, nema šta s njim da traži i razgovara, te tako ja ne verujem ni da je to prava orijentacija vlade. Čak su se i LDP i LSV pobunili i rekli da ova izbaci Popovića iz vlade. Da, ni ja ne volim, ja ne verujem da je proevropska, ja mislim da je ova vlada promafijaška. Đuka, pominjali smo ga malo pre, kaže Tadić je Vučića i Tomu prisluškivao preko mene. Ni manje, ni više. Kaže, sada oni pričaju o prisluškivanju političkih protivnika. Treba da vas bude stid i sramota, bitan je jedne bezobrazne, rekao je Đuka u svom maniru. Kaže da je bio označen kao ekstremista, pa su ga tako prisluškivali, a onda samim time i njegove mile Vučića i Tomu s kojima je komunicirao. Znaš šta, ja sam videla svoj dosje. Ja sam imala onih 15 dana što je tadašnji ministar Mihajlović dozvolio da ko hoće da ode da vidi. Dosje, iako su bila zatamnjena imena Drukera i špijuna, ne znaš da se svaki prepoznao. Tako da, ja mislim, tada se radilo peške i bilo je prisluškivanja i šta se lažemo i nezakonitog rada, ali pošto nisu rasformirane, nijedna vlast nije rasformirala službe bezbednosti i njih rekonstruisalo, ja mislim da onda ne treba ni se čudimo što se ovo dešava, što se dešava. Svi će oni reći da, mi bez naloga suda ne radimo ništa, a zašto da im verujemo? Još jednu bitnu stvar treba da uradimo, a to je da bacimo ovaj alo na patos. Dobro. Da ti se zahvalim, Goco, što si bila gost u 9. epizodi 400 stepeni. A, dragi gledalci, šta vama da kažem, izdržite nekako ovih mesec dana bez i jedne satirične, ako je ovo satirična emisija, na televiziji. Moram se ogradim na početku, napišem, mi samo zezamo i to, nemojte da vam svašta pada na pamet, da nam dolazite, se ljutite i tako nam pretite smrću. Ne znam ja šta, samo se šalimo i nastavljamo da se šalimo od septembra. Ništa, lepo se provodite na nekom lepšem mestu nego što je Srbija.